Milorad Bibin, tražim put do tvoje duše. Kad u snove ti ulaziš, oko tebe svetlost zrači. Ja ne želim da se budim, ova čežnja više znači. Oči su mi tebe pune, moja duša dušu traži. Dovoljno je da te vidim, da oko tebe isto znači. Tražim put do tvoje duše, možda će me ona čuti. Ja ne pijem rujno vino, da mi ono razum muti. U vazduhu srce trepti, bludne misli nemir nude. Ti si duša, duše moje, neka večna svetlost bude. Zbog tebe se pesma peva, uvek lepša, uvek nova. Zbog tebe se pišu rime, ti si pesma moje pesme. Ti si cvet iz rajske bašte. Ubrati te niko ne sme. Ti si java od svih snova, izazovom izazova. Iza tebe svetlo sija, duša ti je poput svile. Kosa ti je bujna, duga, ko u rajske gorske vile. Tražim put do tvoje duše, do zenice oka tvoga. Svi putevi sjajem sjaje, gde god kroči tvoja noga. Kao da si centar sveta, do tebe se teško stiže i srce mi jače bije kad je tvoje meni bliže. U mislima mojim ti si, tu si bila, tu ostani. Sa tobom su srećni dani, tu mi sreću ne zabrani. Jer kad odeš, vreme stane i nebo se naoblači. Budi srećna, duše čiste i nikada ne zaplači. Zato pozovimo i mi, dragi goste, sve povređene, zamolimo da oproste. Možda će se setiti oni koji nas raniše, svako opraštanje lakše se liče. Dosta je bilo na zemlji iskušenja, da čuvati treba ovo malo poštenje. Sa sobom nositi samo ljubav i dobrotu. To je sve što želim u ovom životu. Sve što se ljudi između sebe dele, kada mogu obostrano uspeh da žele. Više bi ljubavi i sreće na ovoj zemlji bilo, ono što nas razdvaja, brže bi se zaboravilo. Folklorom bi ljudi mogli odnos da grade, gledajući narod da zbliže, a ne da ga zavade. To je melem za dušu, jedinstveni jezik bića, koliko je lekovit za telo, stići će krića. Ja bih sada najavila našeg sledećeg gosta, ali umesto najave pročitat ću reč autora. Nisam ja tražio priče, niti
vidjeti junake tih kratkih priča. Oni su jednostavno pronašli mene na stranicama ove moje knjige. Svaka priča i svaka pesma, svaki proživljeni trenutak i proslavljeni san večno ostavlja trag u duši, trag u vremenu. Naravno, volim ravnicu. Tu sam rođen, tu prohodao, tu prodisao i ostavio svoj pisani trag u ovom vremenu i u ovom prostoru. U nepresušnoj inspiraciji manonske vizije. Ko rođenjem udahne miris i toplinu voljene ravnice, s tim mirisom i tom toplinom se budi, živi i umire. I kada se obriše, vremenom će prašina ponovo pasti po sećenjima i uspomenama, po proživljenim, prijatnim i onim drugim trenucima. Svi mi koji smo tu sa ravnicom i u ravnici, svojim rođenjem, postojanjem i delovanjem, večno ćemo ostavljati tragove i pronalaziti tragove koje su drugi pre nas i za sebe ostavili. Otvorena kapija. Ulazim u staru, napuštenu, Ronovu kuću otvorenih vrata. U sobi ništa. Samo zaostali miris svežeg tamjana, ugašena poluizgorela sveća i zlokobna, hladna tišina. Pred otvorenih ulaznih vrata na zidu okačena sveža čitulja osobe koja me to nije dočekala. Ispred kućnog praga ostareli crni pas sa nekom čudnom tugom i bolom u očima, kao da očekuje nedočekanje. Meni se ne ide. Stojim na raskršću, predavno put, prašnja, posud sećenjima i uspomenama. Iznad mene sunce i mesec, jedno drugo smenjuju, čekaju da pođem svojim umornim putem bez povratka. Ispred mene senka koja me verno u stopu prati od rođenja, skriva se ispod krošenja Ronovog rekitaša, čije se širokoj krošnji uplela latinasto siva paučina, puna neopreznih insekata, tužnih sudbina i meke, memljivo lepljive prašine. Čekam na raskršću da me neko povede. Čitulja spremno stoji i epitaf na belom kamenu. A meni se, eto, baš ide. Gospodin Milorad Bibin, pisac, pesnik. Čast mi je zadovoljstvo što sam večeras ovde prisutan sa svima vama na promociji Miline knjige, a hvala i Mili što me pozvala, a da me nije zvala, ja bi opet došao. Sad, pošto sam došao, pročitat ću vam par aforizama iz moje nove knjige Trn na oko balvana. Ostao sam trn na oko nekih balvana, pa su zbog toga hteli da mi izvade oba oka. Ako su neki balvani već bacili oko na vaš posed i na vašu imovinu, čuvajte se da i vas neko da usput ne baci. Trebalo bi neki svojih postupaka da se stide. Nisu kratkoviti, a dalje odnose ne vide. Bio je trn oko nekih balvana, jer je njima mnogo toga čuo i video. Nažalost, a više ništa ne vidi. Takav sam i narod. Uvijek nam nešto fali. Ili nemamo u džepu, ili u glavi. Pokvario mi se televizor, frižider i komšija. Po televizor i frižider su došli. Pokvarni komšija više nikom ne treba. Pravda je kao Sizifov kamen, teško to izborati do kraja. Teško je nekim političarima i tajkunima ući u trag. Mnogo to smrdi. Svojim postupcima je zaslužio da mu skinemo kapu. Greškom otišla mu je glava. Hvala.